I ovog utorka, hvala vam, i ovog utorka smo uživo. Mnogo toga se izdešavalo od prošle nedelje. Da, što je bilo, sve ok, jeste. Zvezda trenutno igra protiv Manchester City-a i vodi, što je prosto neverovatno, ajde vidjet ćemo šta će biti do kraja. 1-1, pa dobro, normalno. Pa ne igra Partizan, nego Zvezda. Od kad smo sedeli prošli put, bio je spektakularan doček košarkaša, basketaša i Novaka Đokovića. Svi ste to ispratili, stvarno, ja već se pohvalio u prošloj emisiji, bilo je stvarno fantastično, jako emotivno, postigli su neverovatne uspehe. Novak se čak zaplakao na terasi i se posljednji put od kad su bilo ono frko prodavnicke, nije bilo bez glutenskog hleba i čija semenki, tad je plako posljednji put. Mislim, pretpostavljam, ovo je posljednji put bilo. Očekivali smo da se pojavi Ivana Vuleta, ali ona izgleda to preskočila. Kapira, kao. Preskočila je događaj. Ali dobro, bit će prilike, njoj čestitamo na fantastičnom uspehu. Očekivao sam od Bekašice, ali oni su u Kini, igraju ovo kvalifikacije za olimpijske igre. Sve je bilo u znaku sporta i ovo već u znaku sporta. Sem ove emisije gdje će biti u znaku show biznisa muzike pre svega, pošto imam stvarno fantastične goste, tri gošće i jednog gosta. Vrlo aktuelni, imaju šta da vam kažu i misle će biti jako lepo večeras. Biće i ozbiljnih priča, biće i ono i muzike uživo, svega će da bude. Još je bilo zimnih stvari prošle nedelje, hteo sam više pričam o tome, ali me mrzi. Probao sam parizer ove od 69 dinara, meni je ekstra, kidam, brate, i to bih preporučio. Ali imam proje sa šamponom ovim od 69 dinara, jer sam se istuširao opro kosu i ste vidjeli kakav sliko sam se, evo. Vi ne vidite, vidite bio, da, to sam... Ali možda kod vas će drugačije da deluje i da radi. To je to za sam početak. Moji gosti večera su Maja Berović, Breskvica, Barbara Bobak, Damir Handanović i gde ćete više? Idem da sednem pa da ih predstavim.